needs you most. Dobro večer, poštovani gledalci. Dobrodošli u još jedno premijerno izdanje naše emisije, četvrtkom u 9 na televiziji Most, u kojoj ćemo večeras promovisati rad Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj u Novom Sadu i tim povodom s velikim zadovoljstvom pozdravljam gošću u studiju televizije Most, gospođu Oliveru Simović, šefa Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj u Novom Sadu. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i bolje vas našli. Da, večerašnji razgovor je prilika da, možda sam dobro na početku rekao, promovišemo malo rad Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj, ali i prilika da napravimo jedan rezime vašeg rada u posljednjih godinu dana koliko ste na čelu Kancelarije. Dakle, bit će to prilika za jednu kroki analizu onoga što je do sada urađeno. Imate vrlo ažurnu internet stranicu, manje više mediji u posljednjih godinu dana prate rad Kancelarije, ali pretpostavljam da će dobra osnova za i uvod ovog razgovora biti da ipak kažemo kada je Kancelarija osnovana, koliko postoji u Novom Sadu, dakle na nivou naše lokalne zajednice i šta su osnovni pravci njenog delovanja. Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, koju, kako ste rekli, već mediji prate i već negde se pojavljivala. Međutim, pitanje Kancelarije nije samo njena promocija, to je pitanje promocije celog grada, zato što Kancelarija jeste ta koja je oslonjena na gradonačelnika, na njegov kabinet i koja se bavi pitanjima ekonomskog razvoja i pitanjima privrede zajedno sa Većem za privredu, zajedno sa Upravom za privredu. Kancelarija je osnovana 2008. godine. Osnovana je zajedno sa, odnosno inicijator njenog osnivanja je USAID, odnosno Američka agencija za regionalni razvoj. Cilj osnivanja Kancelarije jeste bio unapređenje poslovnog ambijenta, odnosno unapređenje poslovne klime i privlačenje investitora sa jedne strane, a sa druge strane jedna komunikacija i jedan poseban odnos i poseban podstrek privrednicima već postojećim u gradu. Ono što smo mi za posljednju godinu dana uradili, odnosno ono što mi radimo sve vreme, šta smo nasledili i šta sad radimo, jeste upravo ta komunikacija sa privrednicima u Novom Sadu kroz konferencije, kroz postavljanje pitanja njima, kroz komunikaciju sa unijama poslodavaca, sa različitim, rekla bih, esnafima, odnosno različitim udruženjima privrednika u gradu, a s druge strane u saradnji sa Zavodom za izgradnju grada, sa poslovnim prostorom, sa drugim institucijama gradskim, unapređenje poslovne klime za investitore pored domaćih i strane. I ono što nije sam formalni opis Kancelarije jeste prikupljanje sredstava, eksternih sredstava, odnosno konkurisanje fondovima ne samo Evropske unije, nego i ambasada, odnosno nacionalnim fondovima drugih država, odnosno prikupljanje sredstava iz fondova svih postojećih. Da, mi smo u ovom studiju često kritički govorili o tom periodu 2008-2012, dakle za vreme mandata bivše vlasti, ne samo u Novom Sadu, nego generalno danas jasno svima da je u tom periodu obim investicija na području čitave Srbije bio izuzetno mali, a na području Novog Sada gotovo u potpunosti izostao. Ja znam da je ovo jedno prilično kompleksno pitanje koje zaslužuje i možda jednu multidisciplinarnu analizu, ali bit će zanimljivo da čujemo vaše promišljanje o tome zbog čega u periodu 2008-2012 u Novom Sadu nije bilo ozbiljnijih investicionih poduhvata, istovremeno su ipak neke lokalne sredine u Srbiji, pa i Vojvodini, kao delu Srbije, uspjele da privuku prilično ozbiljne investitore. Upravo ste. To je period jedan koji, ja ne volim da govorim o nekoj svetskoj ekonomskoj krizi, mislim da je to već onako dosta dežurna izlizana poštapelica. Jedna izlizana poštapelica. Međutim, činjenica je da, kao što ste rekli, i u Srbiji nije bilo velikih investicija. Negde
je, da kažem, nešto povučeno. Međutim, mi smo imali jednu, ne bih je nazvala nesrećom, ali definisali su nas kao ekstra razvijenu sredinu. Kad ste ekstra razvijeni, onda kažu nećemo da dajemo razvijenima, daj da damo onima koji su manje razvijeni. Tako da, pored te sreće, smo razvijeni, imali smo nesreću, a ne možemo da dobijemo zbog toga što nas tako definišu. S druge strane, ono što mislim da je bila ogromna kočnica investicijama u Novi Sad jeste zakonska regulativa. Mi smo imali takvu zakonsku regulativu koja nam nije dopuštala da investitorima damo uslove koje su dobijali u ostalim lokalnim samoupravima. Znači, dešavalo nam se da nam dođe investitor i koji je zainteresovan, pošto mi imamo ogromne komparativne prednosti u odnosu na druge lokalne samouprave, da dođe i da kaže da, kod vas je ovde super, ali koliko vam košta zemlja? Koliko košta da mi kupimo kod vas zemlju? Mi kažemo, najjeftinije kod nas može dobiti po 35 evra kvadrat. I on kaže, super, koliko košta zemlja u Staroj Pazovi? Koliko košta u Inđiji? U Pećincima? Govorimo o lokalnim samoupravama koje su imale investicije. A oni tamo kažu, kod nas možete dobiti besplatno. Mi smo imali propis koji nam nije dozvoljavao da dajemo građevinsko zemljište pod uslovima koje mogu lokalne samouprave druge, odnosno pod povoljnijim od tržišnih ili čak besplatno. Ono što smo mi prvo prepoznali kad smo došli na pozicije na koje jesmo je taj propis. I prvo što smo uradili zajedno sa Zavodom za izgradnju grada, koji je naravno upravlja zemljištem gradskim, je bilo da promenimo taj propis. I to smo uspeli. I to je ono što je, i mislim da je to jako važna kočnica bila u periodu prethodnom zbog koga nisu dolazili. Znači, svakako neko kad se pojavi, jeste super, na super ste mestu, imate univerzitet, imate sajam, imate sve, pa ali nije tako daleko, nisu daleko ni Pećinci, nije tako daleko ni Stara Pazova, pa možemo i tamo. Tako da, ogromna kočnica za investiranje u Novi Sad bila je cena građevinskog zemljišta i nemogućnost davanja pod povoljnijim cenama, odnosno nemogućnost davanja bez naknade tog zemljišta. Ono što smo mi uradili jeste smo izmenili taj propis i da sad imamo mogućnost da tu zemlju dajemo tako. Naravno, nije to jedina stvar. Morate da imate opremljeno zemljište, morate da imate kad vam dođe investitor da ga odvedete na zemljište na kome ću vam reći je super, ovde sad kad krenem zabodem mašov sutra i krenem da radim. Nažalost, mi smo zatekli situaciju u kojoj nemamo mnogo zemljišta, vrlo smo ograničeni. S druge strane, i to malo što imamo je vrlo skudno opremljeno, imamo jednu parcelu koju imamo, onako dosta veliku, ona je, na njoj se nalazi arheološko nalazište. Sada, zahvaljujući pre svega prepoznavanju strane gradonačelnika Miloša Vučevića i direktora Zavoda za izgradnju grada, te situacije tako kakve jeste, smo već obezbeđujemo, razmišljamo o obezbeđivanju sredstava da se te parcele privedu nameni, da se dovedu u stanje, da sutra kad investitor dođe i kad ih vidi, da njima počne, može počne da radi. Znači, nasledili smo jednu situaciju, jedno stanje u kome prosto kada se pojavite kao investitor, kad vidite šta se tamo nalazi, kažete pa dobro, koliko meni treba sad ovo ovde da krenem da kopam, koliko mi treba ovde da dobijem dozvole, kad sve saberem, oduzmem, plus cenu zemljišta, plus da ne mogu da ga dobijem pod uslovima u kojima mogu u drugim lokalnim samoupravama, pa možda ipak mi je bolje da odem u te Pećince ili u tu Staru Pazovu ili u tu Inđiju. Da, očigledno je da se sve tu ubrzano menja, to je takođe, kako ste malo pre rekli, postala na neki način dežurna poštapalica, ali ne bi trebalo da bude opravdanje za neaktivnost lokalne samouprave, odnosno gradskih uprava. I u tom smislu čini mi se vrlo zanimljivo pitanje oko toga koje informacije zapravo pre svega zanimaju potencijalne investitore. Pretpostavljam da imate tu vrstu saznanja, iskustva i kroz neposredne razgovore i komunikaciju sa ljudima iz sveta biznisa. Ako sam dobro razumeo, dakle, brzina je postala u međuvremenu i pravovremena informacija zapravo je vrlo bitan činilac u donošenju tako ozbiljnih poslovnih odluka. Pa naravno, ako se postavimo u ulogu nekog ko hoće, svako ko hoće započne biznis, neki ko hoće započne neki posao, naravno, razmišljati o tome kako će da zaradi. I ako se postavimo u ulogu bilo kog investitora, možemo vrlo logično da donesemo zaključke šta ga interesuje. Pre svega, bitna je ta informacija. Ono što Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj radi jeste
da kroz, na sve moguće načine pokušava da učini dostupnim informacije o svemu onome što je potrebno jednom investitoru da realizuje svoju investiciju. Šta to znači? Znači, pre svega imamo ažuran sajt, kao što ste vi već napomenuli. S druge strane imamo i na tom sajtu, a publikujemo i kroz štampani materijal kontakte na koje mogu da dobiju informacije. Kancelarija je znači u svakom momentu otvorena svakom ko pozove da dobije svaku onu informaciju koja mu je potrebna, gde treba da se obrati, šta uredi. Znači, to je prva informacija. Šta drugo, to su informacije, znači, kad kažem informacije, znači, dostupnost informacija. E sad, koje su informacije? Svakog zanima koja je to prosečna zarada, koji je broj privrednika koji posluju u Novom Sadu, koje su obaveze koje mora da ispuni u odnosu na poreze, u odnosu na, na druge namete. Znači, sve ono što bi svakog od nas zanimalo sutra kad bi krenuli u posao. Šta mu je, s druge strane, koje su subvencije koje mu obezbeđujemo? Na koji način može da dođe do njih? E sa naše, sa stanovišta lokalne samouprave, ne samo da mu obezbedimo da dođe do subvencija koje mi obezbeđujemo, nego da mu stvorimo mogućnost da što lakše dođe do subvencija koje obezbeđuje pokrajina, koja je republika. Znači, nismo tu mi samo zbog lokalne samouprave, mi smo jedna spona ka pokrajini, ka republici. Ono što njih najviše interesuje, kad oni ulože novac u našu zemlju, koliko im vremena treba da ga vrate, koliko im vremena treba da započnu posao, a onda koliko im vremena treba da vrate investiciju i da počnu da zarađuju. Znači, to je jedan potpuno, gde bi svako od nas kad se postavi u situaciju da nešto hoće da krene, to je odgovor. Da, čini mi se da smo se, pre nego što je počela emisija, o tome smo razgovarali, u međuvremenu složili kako su svih ovih godina zapravo promovisani upravo u sferi investicione politike, investicija, određeni stereotipi, da prosto oni koji razmišljaju o osnovama ekonomske politike u Srbiji ne shvataju da u tom globalizovanom svetu, a informatičko društvo je samo jedan segment, taj globalni kapital ne želi zapravo u jednoj državi, pogotovo maloj državi, više sagovornika. Tako da mu neke teze koje se mogu čuti političke u Srbiji svih ovih godina o nekakvoj regionalizaciji, decentralizaciji i tako dalje, deluju kao bajke. Dobro ste rekli, investitor želi jednog, praktično jednog sagovornika u državi, što prevedeno na jedan običan jezik znači zapravo pre svega sigurnost jedne investicije, nezavisno od toga da li je reč o Novom Sadu, Pazovi, Pećincima i tako dalje. Dakle, da li mi u ovom trenutku kao država možemo, ovo vas pitam i kao pravnika, da dugujemo, da zapravo obezbedimo sigurnost tih potencijalnih investitora? Mislim na jedan pravni ambijent, pravni poredak koji je takav kakav jeste. Pa ono što vi mene pitate, ono gde bih ja volela da imam jasan odgovor, lokalna samouprava je samo jedan deo. Ono što lokalna samouprava, uključujući kancelariju za lokalni ekonomski razvoj, gradonačelnika Novog Sada, direktore javnih preduzeća koji su uključeni, može, je jedan segment. I tu možemo da se damo. Ono što još možemo da uradimo je da utičemo na republičke institucije, odnosno da iniciramo, da pokrećemo pitanja koja će nam pomoći. Nažalost, upravo ono što ste vi rekli, decentralizacija jeste nešto dobro u jednoj političkoj konotaciji. U jednoj poslovnoj konotaciji decentralizacija nije dobra. Investitora interesuje jedan tamo koji će da mu da odgovore na sva pitanja. Što, da. Tako je. Što ne to može dobiti. Trend, što je svetski trend. Tako je. I možda jeste posledica političke decentralizacije da on dobije poslovno jednog koji će mu daje odgovore na pitanja, ali njega u principu ne interesuje kako ćemo mi politički da rešimo. Njega interesuje kako će on svoju investiciju da realizuje. Situacija je takva da puno stvari zavisi od republike. Jako malo toga lokalna samouprava može sama da uradi. Ali ono što može da uradi jeste da utiče na tu republiku, odnosno da se gura, da se... Mi živimo u jednom kapitalizmu. Koliko se to sad nama svidelo ili ne, mi se nalazimo u društvu koje je kapitalističko. I kad se to prepozna u institucijama javnim,
kad se to prepozna, kad se prepozna da je grad jedna firma, da je grad jedno preduzeće koje mora da ostvaruje profit, koje mora da se gura, ne bih da zvučim kao da skrećem sa teme, ali grad mora da se gura tamo u Republici, da ono što zavisi od Republike, ono gde grad zavisi od Republike, da napravi takvim da gradu bude dobro. Kako? Tako što će da bude u trci. Tako što će da traži od njih, ne samo ja, znači ne samo za sebe, tražeći za sebe, traži i za ostale lokalne samouprave. Jedan grad kad si izborio za sebe, izborio si i za sve ostale. Da, potpuno je jasno i o tome ste već nešto govorili da Novi Sad u odnosu na druge lokalne sredine i zajednice u Srbiji ima ogromne komparativne prednosti. Dovoljno je samo da kažemo da je geostrateški položaj Novog Sada izvanredan jer on leži na tim ključnim panevropskim strateškim koridorima, ali u razgovorima s investitorima pretpostavljam da osim te geostrategije razgovarate i o nekim drugim komparativnim prednostima Novog Sada i mislim da je pravi trenutak da podsjetimo naše gledaoce šta je to što je u tom čisto investicionom smislu potencijalno prednost Novog Sada u odnosu na druge sredine. Vi ste već jedan deo rekli, ja uvijek volim da kažem znamo gde se nalazimo. Nalazimo se na jednoj ogromnoj raskrsnici puteva, nalazimo se na našem autoputu, što ja volim da kažem koridoru 10, ali bliže, nalazimo se na autoputu koji povezuje zapad sa istokom, odnosno sever i zapad sa istokom. Nalazimo se na Dunavu, koji je ogroman potencijal grada i u privredi, i u turizmu, koji je isto tako deo privrede. Ali osim tog geostrateškog položaja koji nas ističe na sve moguće načine, na kraju krajeva mi smo u blizini i aerodroma, nismo mi daleko ni od aerodroma, imamo potencijalno i aerodrom koji bi mogao da se razvije i kod nas, ali mi smo univerzitetski centar, mi imamo 50.000 studenata iz svih branši. Mi imamo sajam koji, imamo poljoprivredni koji je najveći u regionu te vrste, kongresni smo centar. Mi imamo sve potencijale da budemo jedan konglomerat, da budemo jedna ozbiljna sredina i za ulaganje i za razvoj. Zato se uvijek postavlja pitanje kako nam se desilo. Da, kako nam se desilo da od 2008. do 2012. nemamo baš ni jednu ozbiljnu investiciju. Nekako je popularno i pomalo populistički, profitabilno je također politički da se govori o pokretanju novog proizvodnog ciklusa. I dobro, to je nekakva osnova ekonomije. Dakle, ne može privreda jedne zemlje, to je jasno svima, kriza to najbolje potvrđuje u Evropi i svetu, da se oslanja samo na sekundarne i takozvane tercijarne delatnosti. Ali ipak i bez obzira na sve, Novi Sad ima i u tom segmentu savremene privrede, ogromne potencijale. Da li su u dovoljnoj meri iskorišćeni? To je moje sljedeće pitanje. Odnosi se isključivo na taj takozvani IT sektor. Tu je naravno fakultet tehničkih nauka. Taj sektor je u jednoj neverovatnoj ekspanziji. Svi o tome pričaju. Dakle, može li Novi Sad da odgovori na taj epohalni izazov, da tako kažem? Ja bih rekla, ne samo da može Novi Sad da odgovori na to, nego Novi Sad uveliko već odgovara na taj izazov. Pre svega i kroz kancelariju i zahvaljujući gradonačelniku imamo fenomenalnu saradnju sa Fakultetom tehničkih nauka i uopšte sa univerzitetom. Kod nas posluje nekoliko velikih kompanija, ja bih tu pre svega spomenula Telvent koji sarađuje sa Schneiderom, koji zapošljava preko 800 visoko obrazovanih ljudi sa daleko većim platama od prosečne plate u Srbiji i finansira, odnosno stipendira studente koje namerava da zaposli kod sebe. Osnovao je čak centar za talente. Pored toga je nekoliko firmi kao što je Hintek, kome smo izašli u susret na mnogo načina, kome smo pomogli da započne investiciju, koju je zaposlio jedan broj ljudi sa tendencijom da taj broj i proširi. Ali ne samo da smo prepoznali da imamo kadar, ne samo da smo prepoznali da imamo firme koje posluju, Novi Sad je osnovao i poslovni inkubator u IT sektoru koji je namenjen mladim ljudima koji imaju dobre ideje u ovom sektoru, a koji nemaju sredstava i koji nisu spremni da se odazovu zahtevima
tržište i poslovanja, gde im omogućavamo da oni dobiju uz minimalnu naknadu, da dobiju pravnu pomoć, da dobiju pomoć računovodstvenu i da 3 godine borave u tom inkubatoru kako bi se upravo spremili da sutra izađu na tržište i posluju sami. I mislim da je to jedna ogromna stvar, da je to, taj poslovni inkubator nije ogroman, on ima 400 kvadrata, kroz malo vreme će 900 kvadrata kad se reše neki imovinsko-pravni odnos, ima 8 stanara i 7 domaćih i jednog stranog, ali mislim da je to jedan ogroman korak, da je to jedna velika stvar u lokalnoj samoupravi da prepozna da smo negde, da negde imamo potencijal, da negde imamo manjak resursa i da negde možemo da izađemo u susret da bismo sutra bili još veći u tom sektoru. Da, ono što mi se dopalo, moram da priznam u vašim razmišljanjima, to je ta spremnost i vas lično i kancelarije i naročito gradonačelnika Miloša Vučevića da ipak, čini mi se, ne pravi velike razlike između domaćih i stranih investitora. Dakle, vi vrlo dobro znate da se često oglašavaju udruženja poslodavaca domaća koja tvrde da, s razlogom tvrde da su inostrani investitori favorizovani. Dakle, tu misle na jedan osmišljeni sistem subvencija koji je po meni do sada bio potpuni promašaj i dobro, to je nekakva tema za ozbiljne ekonomske debate i analize. Dakle, šta domaća privreda ovde ipak ukorenjeno, uprko svim krizama, svim teškoćama, može da očekuje od Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Pretpostavljam da i oni imaju inicijative, čak se i meni neki ljudi obraćaju. Dakle, postoji li ta prohodnost, ta interaktivna komunikacija između, da tako kažem, domaćih pravnih lica i kancelarije na čijem ste čelu? Drago mi da ste pitali i mislim da je to vrlo važna stvar i da možemo da se pohvalimo u tom delu. Prvo, taj odnos države, pa samim tim i lokalne samouprave koja je deo države prema investitorima i ta podeljenost između domaćih i stranih, ja mislim da je nešto što je ostalo iza nas. I mislim da je to i kroz zakonsku regulativu i kroz odnos i političara i nadležnih je nešto što je ostalo. Sada vi imate potpuno izjednačen odnos između domaćeg i stranog ulagača. Nema nikakve razlike. Sve ono što može da dobije strani ulagač, sve to može da dobije i domaći. S druge strane, ono što je Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj prepoznala kao važno, upravo jeste ta interakcija, ta komunikacija sa privredom. Kako je realizujemo? Mi pre svega organizujemo konferencije, ali ne ono kao ajde da se mi sad sastanemo, pa mi sad kao nešto pričamo. Ne. Mi se sastanemo, recimo jedna od konferencija je bila da promovišemo subvencije ka privredi sa svih nivoa, odnosno republičkog, pokrajinskog i domaćeg. Naravno, kroz mogućnosti i privrednika da nam se obrate sa pitanjima. Znači, imali smo tu neka pitanja, bilo je tu čak nekih onako, naravno, vi uvek tu imate ljude koji se pojave sa svojim ličnim problemima, imali smo neke zamerke, sve. Suština je bila i naš odgovor na sva pitanja, šta je problem, evo, jesmo se pojavili, jesmo došli, tu smo, pitajte nas šta vam treba. Ne možemo da smislimo i nećemo da smislimo u vaše ime. Ne, nećemo mi u vaše ime da smislimo. Ajde, dođite vi. Mi smo zaista naišli na odličan odziv. Recimo, imamo odličnu komunikaciju sa Unijom poslodavaca, odnosno, ne bih sada pogrešim, kako se tačno zove, frizera. Imali smo sjajnu saradnju kad je u pitanju naknada za odnošenje smeća, gde su oni bili pogođeni. I to smo zajedničkim trudom, njihova unija i Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj uspeli da dovedemo to na nivo da svima odgovara. Dakle, suština je da je kancelarija otvorena, odnosno da ne može se desiti situacija u kojoj nećemo se nekome javiti, u kojoj nećemo nekog primiti, saslušati i ne samo saslušati pro forme, ne samo saslušati da se zove sad mi smo kao tu primili nekog. Ne, nego organizovati sledeći sastanak na tu temu, organizovati, dakle, tamo gde se pokaže da je problem, u nekoj instituciji. U toj instituciji ćemo napraviti sastanak, pozvati sve činioce relevantne za rešavanje tog problema da se taj problem reši, ako je to moguće. Mislim da je vrlo važno da više puta u večerašnjem razgovoru kažemo kako su ipak nadležnosti grada Novog Sada u oblasti privrede ograničene. I mislim da su gledalci iz vašeg dosadašnjeg iskaza jasno shvatili gde počinju i gde se završavaju nadležnosti lokalne samouprave u tom domenu, ali
Ovaj razgovor naravno ne bih smatrao potpunim kada ne bismo ipak nešto rekli o zatečenom stanju. Dakle, znam pouzdano da i prema gradskoj kući i prema vama lično, prema gradonačelniku, pre svega često stižu pitanja šta sa onim proizvodnim kapacitetima, privrednim subjektima koji su postojali nekoliko desetina godina, koji praktično ne rade, neki od njih su verovatno i u stečajnom postupku i tako dalje. To jeste ozbiljan problem za grad Novi Sad, iako grad nema nadležnosti, jer direktna posljedica svega toga su razni vidovi socijalne patologije koji se pojavljuju kao jedna zakonomerna posljedica. Dakle, ljudi bez posla su svakako tome više skloni nego oni koji rade. Dakle, ima li grad Novi Sad uopšte nekakvu ozbiljnu ideju, strateški plan oko toga šta i kako sa tim preduzećima? Neću ih pominjati, svi vrlo dobro znaju da se radi o gigantima iz jednog drugog sistema, iz jedne prošle epohe. Ono što je činjenica i ono od čega ne možemo pobeći jeste da se nalazimo u užasno teškoj situaciji i jeste da svi ti giganti koji su bili veliki ne samo na tržištu Evrope, već i na svim drugim kontinentima, da su, nažalost, zbog privatizacije koja je urađena tako kako jeste, zbog svega onog što se dešavalo u nekom prošlom periodu, došli u situaciju da imamo tu, kako ste vi opravdano rekli, socijalnu patologiju. Međutim, ono kako bi ja gledala sada na to, s obzirom da tu smo gde jesmo, imamo situaciju koja je teška i strašna, ali s druge strane imamo ispred sebe i neku budućnost. Ono kako ja gledam na taj slučaj, da ga tako nazovemo, jeste da mi imamo jedan ogroman broj ljudi koje bi ja nazvala kadrom, koji potiče iz preduzeća koja su bila, kako ste sami rekli, giganti i koja je svuda gde pokušavam da predstavim grad i gde kancelarija se pojavljuje i predstavlja grad, uvek kažem, imamo jedan ogroman broj ljudi koji su spremni da sutra, isto kako su radili za ta preduzeća koja su i tekako pokazala da mogu da koja su funkcionisala na savršen način, mogu za nekakvog investitora tako isto rade. Znači, dođite ovde, zato što ovde imate ljude koji znaju kako da rade, koji su radili za nekog ko se dokazao da je uspešan. S druge strane, u pravosti, to su preduzeća za koje mi nemamo nadležnost. Oni su svi u nadležnosti Agencije za privatizaciju, da li u stečaju, da li u restruktuiranju, ali nisu tu. Ono što mi možemo je da imamo dobru, što u poslednje vrijeme imamo odličnu saradnju sa Agencijom za privatizaciju, da dobijemo informacije od njih i bukvalno, kao što se to radi na tržištu u kapitalističkom društvu, da ih promovišemo, da ih reklamiramo, da kažemo, evo, mi ovdje imamo jedan Motins koji ima ogromne potencijale, koji ima ogromnu mašinsku kapacitet, jedan mašinski, koji ima ogromnu površinu, koji ima ogromnu količinu trafostanica na toj zemlji, ima ogroman kapacitet. Znači, možemo da ga promovišemo, možemo da ga uvrstimo u promociju grada. S druge strane, možemo da s obzirom da je ogromna potražnja investitora za halama. Mnogo više se traže hale nego što se traže zemljište. Logično je da je to i zbog građevinskih dozvola i sve, zbog mnogo bržeg početka rada ako nađete halu. Možemo da se trudimo da na neki način, makar kroz iznajmljivanje tih hala, uposlimo ta preduzeća. Dakle, Novi Sad ne može veliko ništa da uradi suštinski. Mi imamo radnike koji su ostali bez posla, ali nemamo moć da nešto suštinski uradimo. Možemo da promovišemo, naravno, najvažnije u saradnji sa Republikom, odnosno sa Agencijom za privatizaciju. Što mi radimo? Mi pravimo katalog Brownfielda. Popularno, to tako divno zvuči. Brownfield zvuči baš divno. Da, kad kažete Brownfield, onda imate utisak da je to nešto onako baš. A to su u stvari ta, nažalost, propala preduzeća koja mi pokušavamo da oživimo. Da, na jednom mjestu ste rekli da je komparativna prednost Novog Sada u tome što će verovatno ovdje vrlo brzo nastati jedan centar za, ako sam dobro razumeo, mala i srednja preduzeća. To je, pretpostavljam, vrlo dobra šansa da se deo nezaposlenih u Novom Sadu zaposli, ali postoji nešto, gospođa Simović, što se zove tuđe uporedno iskustvo, a ono pokazuje da ipak u toj nemilosrdnoj tržišnoj konkurenciji stvarno opstaju samo veliki sistemi i njihovi kooperanti, da to tako pojednostavljeno
definišem. Dakle, imaju li ta mala i srednja preduzeća o kojima ste nedavno govorili na jednoj drugoj televiziji perspektivu u Novom Sadu ukoliko postoje sama za sebe i ukoliko se zapravo ne vežu za nekakve velike strateške investicije koje su za sada još uvek, moramo to reći, u najavi, ali treba ih spremno dočekati. Evo, ja ću samo pomenuti jedno, Južni tok. Južni tok, da ne govorimo o ovim investicijama sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima i tako dalje. Dakle, može li tu Novi Sad da pronađe, da tako kažem, nekakav sopstveni interes i preduzetnici u njemu da kroz taj jedan centar, ako se ne varam, na Šančevima, zapravo vide sebe u tim nekim velikim transnacionalnim poslovnim projektima? Veliki sistemi, kao što ste rekli, jesu preduslov neki da se negde krene. Veliki sistemi jesu nešto što čekamo. Veliki sistemi su ono što će nam, što se dešava na republičkom nivou i što dolazi sa tog nivoa, što mi naravno pokušavamo da privučemo, ali je to nešto što odande dolazi. Upravo ono što ste rekli, veliki sistemi podižu male kooperante, ali ti mali kooperanti treba da budu spremni za dolazak malih, za dolazak velikih sistema. Ono što grad Novi Sad, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj nastoji da uradi, ono što je prepoznala, jeste upravo podizanje tog malog sektora. Mi smo baš posredstvom kancelarije uspeli iz sredstava Evropske unije da povučemo, odnosno da povučemo sredstva za izradu glavnog projekta multifunkcionalne hale za mala i srednja preduzeća na Rimskim Šančevima. Rimske Šančeve smo prepoznali kao zonu, kao radnu zonu koja je pogodna za razvoj upravo tog malog i srednjeg preduzetništva. S obzirom da, kao što sam malo pre rekla, da su tražene hale, to je grad prepoznao, grad već ima svoju halu koju iznajmljuje inostranim za sada, ne znači da sutra neće doći neko domaći, ali inostranim privrednicima koji zapošljavaju određen broj ljudi. Međutim, ono što nastojimo je da napravimo tu multifunkcionalnu halu koja će imati 5000 kvadrata, gde ćemo opet, kao i u onom poslovnom inkubatoru koji je u tom delu namenjen IT sektoru, ovde obezbediti upravo proizvodnoj delatnosti, zanatlijama, s jedne strane ih izmestiti iz grada, a s druge strane im opet obezbediti pod nekim povoljnijim uslovima, pod nekim preferencijalnim uslovima da započnu delatnosti, možda i ostanu tu, obezbediti im pomoć, opet pravnu, računovodstvenu, ali svakako i smestiti baš na te rimske šančeve koje se nalaze pre svega na odličnom mestu, s obzirom i na autoput, opet izmešteno iz grada. Kad je reč o Rimskim Šančevima, mi pokušavamo i iz domaćih fondova i dobili smo poslednji konkurs, smo dobili u gasifikaciju, odnosno uvođenje gasa na Rimskim Šančevima. Ono što je cilj grada i što je grad prepoznao jeste upravo pravljenje jednog centra za mala i srednja preduzeća, pošto mala i srednja preduzeća jesu osnova na kojoj sve mora da izraste. Razvijanje malih i srednjih preduzeća jeste budućnost. I to je ono što možemo čuti i od ministra privrede i od vicepremijera. Dakle, moramo da razvijemo taj sektor malih i srednjih preduzeća, a grad i na krilima ove ekspanzije, da kažem, i ovog truda i rada vlade, zajedno sa njima pokušava u stvari da to isto ostvari u gradu. Evo, između ostalog i ovim aktivnostima na Rimskim Šančevima. Da, Kancelariju za lokalni ekonomski razvoj Novog Sada, ako se ne varam, čekaju i dva vrlo važna događaja međunarodnog karaktera. Vi ćete, pretpostavljam, promovisati potencijale Novog Sada, ako se ne varam, na sajmu nekretnina u Minhenu, je li tako? I očekuje nas jedan veliki rusko-srpski investicioni forum. Nisam, dakle, slučajno pomenuo taj megaprojekat Južnog toka. Pretpostavljam da će tu biti reči o nekim drugim pratećim investicijama. Zvuči kao stereotipno pitanje, ali kakva su vaša očekivanja od ta dva događaja? Sajam investicija u Minhenu je jedan od dva najveća sajma investicija, imamo Minhen i Berlin. Mi izbegavamo da putujemo da bi putovali. Kad putujemo, putujemo isključivo na sajmove koji su zaista reprezentativni i zapaženi. Ove godine posebno smo se potrudili da budemo kao lokalna samouprava zapaženi na sajmu u Minhenu.
Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj je čak uspela da posredstvom ekonomskog predstavnika u Minhenu, u našoj ambasadi, da ubacimo naš leaflet u promociju. Jedina smo lokalna samouprava koja će se uz Republiku celu reklamirati i unapred napraviti kontakte koje ćemo, kontakte sa privrednicima koji će doći na naš štand da bismo tamo razgovarali o eventualnim investicijama u Novi Sad. Dobili smo opet, kažem, angažovanjem ono što je jako važno, u stvari što bi voljela da ovde sad i istaknem i da stavim akcent, jeste da Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj jeste jedna specifičan deo uprave u Novom Sadu koja, da kažem, odskače na neki način. To su mladi ljudi koji koriste i lične kontakte i svoju agilnost, sve ne bili nešto postigli. Znači, nije klasična ona varijanta dođem da odsedim 8 sati pa da idem kući. Mi smo iskoristili lične svoje kontakte, ne bili taj naš leaflet nekako ubacili u brošuru Srbije i ne bili unapred dobili. Uz to smo dobili informacije opet svojim ličnim angažovanjem da tamo je interesovanje nije za proizvodni, nažalost, sektor, pošto svi, naravno, da nam je najviše stalo da razvijemo proizvodni sektor. Međutim, moramo da znamo šta su činjenice, šta se traži tamo u inostranstvu. Traži se lokacije za hotele, za turizam, za... Jel tako je, se traži, ajmo znamo da je to, ajmo onda to da promovišemo. Znači, vrlo je važno da dobijemo informaciju šta je tamo zanimljivo. Jel nije važno što mi hoćemo proizvodnju da afirmišemo, što hoćemo to da razvijamo. Važno je šta se tamo traži. E, znamo šta se traži i na tome radimo. I organizovali smo se tako da ne samo da budemo tamo pasivni nekakvi izlagači, da tamo odstojimo nekih svojih, ne znam koliko sati i koliko dresajem, već smo unapred dogovorili sastanke gde nameravamo. Ali bukvalno ono što sam rekla, mi smo firma, grad nije institucija, bar mi se trudimo tako da je doživimo. Mi nismo tu da odsedimo. Mi smo jedna firma koja mora da zaradi svoje mesto. Koja mora da... Da. Ja nisam pristalica tog koncepta, to gledaoci ove emisije za ovih 10 godina znaju, dominacije tržišta nad ostatkom društva i tog jednog brutalnog neoliberalizma koji kritikujemo u ovom studiju ne zato što je to danas popularno, nego prosto to je jedan sistem koji je otvorio veliki broj ozbiljnih pitanja, ne samo ekonomskih i političkih, nego moralnih, etičkih i drugih. Ali bez obzira na sve, pristalica sam jednog pragmatičnog sagledavanja sveta u kojem živimo i u tom smislu čini mi se također zanimljivim pitanje koliko na popularizaciji tih privrednih potencijala Novog Sada, jer mi ipak govorimo o potencijalima, o investicijama ćemo kada dođu. Dakle, koliko na tu jednu opštu sliku o gradu utiče okolnost i činjenica da evo uz ime Novog Sada se vezuju brojne značajne evropske i svetske festivalske manifestacije, da je Novi Sad ipak ozbiljan, prilično ozbiljan kandidat za Evropsku prestonicu kulture 2020. Da je to jedan stari, kako da kažem, odnosno da je to Srpska Atina, dakle da je to, bez obzira što je on relativno mlad grad, u suštini jedan stari kulturni centar koji ima šta da pokaže, koji ima muzejske institucije, prilično za ove prostore staro pozorište. Dakle, sve te nekakve komparativne prednosti iz oblasti kulture, duhovnosti, prednosti koje su identitetskog, da tako kažem, karaktera, opet imaju nekakav osoben šmek. Dakle, kako na sve te informacije reaguju oni koji planiraju da investiraju u ovu sredinu? Pa kao što ste rekli, nije pitanje šta se dopada i vama i meni i da li mi podržavamo određenu vrstu uređenja i da li pitanje je upravo tog pragmatizma i prepoznavanja da se mi nalazimo u jednom svetu koji je takav kakav jeste i da naravno sve i svako ko dođe, svaku prednost koju mi imamo negde prepoznaje. Pitanje je kako ćemo da je prikažemo. Sve pitanje u krajnjoj liniji, što ja stalno potenciram i to u celom ovom razgovoru sa vama, da mi jesmo u jednom kapitalizmu gde je marketing vrlo važna stvar, gde je marketing suštinska početna stvar i to se sve više prepoznaje.
kad kaže putujete, odlazite na sajmove, ne, nije to trošenje para. Ne, nije to, naravno, u zavisnosti od ono kako odradi posao onaj ko odlazi. Ali ako ne idete, ako ne nudite, ako ne pričate o tome da mi jesmo, mi imamo Exit koji je ogroman festival koji nam, ima ljudi koji se ne slažu, kojima se ne sviđa, ali činjenica je da on donosi ovde ogroman broj ljudi i dovodi ogroman broj ljudi. Činjenica je da nas on reklamira negde kao jednu prestonicu popularne kulture. Popularne, da. Tako je. Svidalo se ili ne, a sve više se sviđa. Čini mi se da i oni kojima se nije sviđalo počinje da se sviđa, zato što mnogo je više pozitivnih stvari nego negativnih u odnosu na to. S druge strane imamo Frušku Goru koja ima ogroman potencijal. Ja se iskreno nadam da će on sve više i više biti iskorišćavan. Ne samo kroz brojne manastire koje imamo, koje retko ko ima, nego i kroz sve ostale prednosti koje ona nudi. Novi Sad zaista ima jedno bogatstvo. E sad je u svakom smislu, pre svega kulturnom i pre svega lepoti jednoj koju nudimo, u jednom mentalitetu koji imamo. Zaista ja ne znam nikog ni privatno, ni kroz posao koji je došao u Novi Sad, a da nije otišao samo sa najlepšim uticima i samo sa oduševljenjem. E sad je samo pitanje da li smo mi sposobni da prepoznamo potrebe tržišta i da li smo mi sposobni da sve te prednosti koje imamo na pravi način promovišemo i da napadnemo onog investitora sa onim što imamo. Jasno, gospođo Simović, bili smo danas u Beogradu na dva različita skupa, ali na tom skupu kome sam prisustvovao bilo je zaista, mislim, s mnogo osnova i razloga izvanrednih izlaganja o nečemu što je pomalo zaboravljen pojam usled opšte poznatih okolnosti, a to je pojam radne etike. Dakle, mnogo se govorilo o radnoj etici, o tome kako mi kao narod ipak imamo radnu etiku, možda smo sticajem određenih okolnosti zaboravili na sve to, ali nekakva kultura rada ovde je oduvek postojala i treba je ponovo na neki način prevrednovati, valorizovati i tako dalje. Dakle, u tom smislu, kada pravite paralele sa sposobnostima, umećima, kreativnostima naših ljudi u poređenju sa vašim sagovornicima iz inostranstva, imamo li pravo da očekujemo i da se nadamo da će neko kod nas, ne samo iz inostranstva, nego i domaći investitori tu kreativnost znati da vrednuju na odgovarajući način kroz konkretna investiciona ulaganja. Prosto gde smo mi u poređenju sa radnom etikom koja postoji danas u nekakvim širim okvirima? Pa, apsolutno smo prepoznati kao i vredni i organizacijono sposobni. Imali smo jedan splet okolnosti nesrećnih privatizacije, ratova, sve ono što smo prošli, što ni u kom slučaju ne govori o nama da ne možemo da pariramo istim tim radnim sposobnostima iz inostranstva. Svakako da potencijal je ogroman. I ne bih rekla samo potencijal. Kad kažemo potencijal, uvijek govorimo o nečemu što bi moglo, ali nije iskorišćeno. Ne, govorimo o nečemu što sigurno bi moglo i počinje da se koristi. I počinje zahvaljujući i politici s jedne strane, pre svega vicepremijera koji je ozbiljne temelje udario i udara ozbiljne temelje jednoj reformi i jednom ozbiljnom početku napretka jednog drugačijeg razmišljanja, a onda naravno i politici koju gradonačelnik Miloš Vučić prati i ide u korak sa njom. I mislim da smo na jako dobrom putu. Naravno, teško je, naravno, ne može preko noći. Moramo da budemo svesni da smo imali jedan period koji nas je doveo tu gde jesmo, da moramo da stisnemo zube, da moramo da krenemo, ali da ćemo mnogo brže tako doći do nekog napretka nego da prosto ćutimo i stavljamo po tepih i zanemarujemo probleme sa kojima moramo da se suočimo. Da, i za kraj večerašnjeg razgovora ostavio sam još jedno pitanje koje je vrlo zahtevno, ali prosto razgovor s vama ne bih smatrao potpunim kada ne bismo govorili malo i o strategiji privrednog razvoja Novog Sada. Vi ste tu prosto servis koji treba da promoviše strategiju koju je Skupština grada, ako se ne varam, usvojila 2010. godine i koja je aktuelna do 2014.
Jedna od ključnih temeljnih postavki te strategije prirodnog razvoja Novog Sada, i o tome ćemo na kraju, jeste taj čuveni koncept javno-privatnog partnerstva o kome se u posljednje vreme mnogo debatovalo i u Novom Sadu i među ekonomskim stručnjacima u Srbiji. Ima tu mnogo različitih stavova. Kako je vaše stanovište o tom pitanju, s obzirom da se u posljednje vreme, čini mi se, sve više govori o mogućnostima javno-privatnog partnerstva i u oblasti takozvane komunalne privrede? Dakle, šta mi možemo da očekujemo od jednog privatnog partnera koji uđe u nekakav dogovor, ugovorni odnos sa nosiocima javne svojine, dakle sa lokalnom samoupravom konkretno? Jako ste lepo rekli. Prvo, javno-privatno partnerstvo jeste jedna kompleksna tema, jeste jedno jako široko pitanje i jeste jedno novo pitanje. Kao što je uobičajeno, nešto što je novo uvek se prihvata sa nekom rezervom. Posebno kada uzmemo u obzir privatizaciju koja je izvedena tako kako jeste i kada uzmemo u obzir da postoji jedan opravdan strah među građanima da javno-privatno partnerstvo jeste novi neki vid privatizacije. To jeste tema koja mene lično zanima i kojom se ja bavim. I ono što bih ja volela da prenesem i drago mi je da imam šansu da ovako prenesem građanima jeste da prvo ono što je jako važno da ih upoznamo šta je to javno-privatno partnerstvo. Ne, to nije privatizacija. To nije rasprodaja društvenog kapitala. Javno-privatno partnerstvo je način da se podeli rizik. To je način da dovedemo privatno, naravno govorim, moramo da razlikujemo kod javno-privatnog partnerstva dobro urađeno i dobro realizovano privatno partnerstvo, javno-privatno od onog lošeg. Znači, kad govorim o javno-privatnom partnerstvu, govorim o dobro realizovanom. Znači, govorimo o raspodeli rizika. Hoćemo da dovedemo privatnog partnera koji neće dozvoliti da javno preduzeće bude gubitaš. Zato što ja, privatni partner, ulazi sa ciljem sticanja profita, sticanja dobiti. Znači, mi imamo savršenu situaciju. S jedne strane imamo javnog partnera, imamo građane, čija je personifikacija taj javni partner, s druge strane imamo privatnog. Javni partner radi zbog opšteg interesa, privatni radi u svom interesu, ali su spojeni. Ovaj hoće da ostvari profit, ovaj hoće opšti interes, javni partner. Njih dvoje u simbiozi su samo pozitivno za građane, ali je jako važno da se u to uđe oprezno. Vi imate loše iskustvo u okruženju, vi imate loše iskustvo čak i u našoj državi, kad je u pitanju javno-privatno partnerstvo, mada ih je minimum uopšte iskustava. Međutim, vi imate šest vrsta javno-privatnog partnerstva. Ono zašto bi se ja zalagala, kad bih mogla da i odlučujem šta bih ja forsirala, da krenemo od najjednostavnijeg, da krenemo da nam piloti budu upravo najjednostavniji. Vi imate samo podeljeno upravljanje ili podeljeno, znači najsloženija je koncesija gde nekome dajete na određen broj godina. Ono što je suština, da kod javno-privatnog partnerstva ne prodajete, maksimum je po zakonu našem 50 godina. Znači, to je maksimum, a on se određuje samo prema tome koliko godina je potrebno za isplativost investicije, ali je maksimum 50 godina. Posle tih 50 godina to opet prelazi u svojinu lokalne samouprave ili države, ako je na nivou države. Dakle, javno-privatno partnerstvo je nešto što treba prvo približiti građanima, znači približiti šta ono znači, šta ono može im donese, a onda krenuti od najprostijih oblika, videti kako funkcioniše. Kad kažem najprostijih, mislim na parking servise, znači ne govorim o vitalnim komunalnim djelatnostima. Ne govorim, ali s druge strane, trenutan stav grada je da nikada dok je ova vlast, dok se ovdje nalazi, neće vitalne komunalne delatnosti kao što je vodovod, kao što je kanalizacija, kao što je čistoća, da neće davati u privatne ruke. Da, anticipirali ste zapravo moje sljedeće pitanje. Zapravo samo sam hteo da podsjetim i vas i gledaoce da smo zaista imali taj slučaj pokušaja zapravo uvođenja privatnog partnera kroz koncept javno-privatnog partnerstva u preduzeće Vodovod i kanalizaciju za vreme mandata prethodne vlasti, i zaista su građani, to mogu slobodno da kažem, i naravno
aktuelni gradonačelnik Miloš Vučević su jednostavno stopirali taj koncept jer on ima milion nedostataka i veliki broj pitanja je tada otvoreni kroz jednu ipak debatu koja je pokrenuta i od strane gradskog sindikata i prosto građana koji su odbili da privatni partner uđe u jedno strateško preduzeće kao što je Vodovod. Dakle, javno-privatno partnerstvo, ako sam vas dobro razumeo, da, ali postoji čitav niz preduslova koje treba ispuniti kako bi prosto taj koncept u praksi su nekakvom funkcionisao. Tako je. Znači, najvažnije, mi nemamo u tome iskustva. Ono što pokušavamo i kroz kancelariju i kroz ostale institucije da dobijemo konsultante, da dobijemo, da nam se prenesu tuđe iskustva, da nam se, ali ne tuđe iskustva nekakva propala, nego iskustva ljudi, iskustva institucija iz drugih zemalja gde je uspešno to urađeno. Dakle, dobijemo da nas nauče, znači bukvalno dođu kod nas i da nas nauče kako funkcionira, koji su koraci kojima. Naravno, ne, rekli smo, bili smo protiv toga, ali ne protiv koncepta. Ne, nismo mi protiv samog koncepta. Mi smo protiv koncepta koji je loše urađen. Znači, protiv, vi u svakom konceptu, vi ako pogledamo ekonomski, ako gledamo, i privatizacija je super stvar, dobra, ali je kod nas loše urađena. Znači, nije privatizacija loša kao privatizacija. Sama privatizacija je dobra, ali to kako je u našem slučaju urađeno je loše. Da, znači, i postoji, tako. Izvinjavam se što vas prekidam i time bih možda završio za večeras ovaj razgovor. Drago mi je da ste pomenuli tuđa uporedna iskustva. Ja sam o tome često u ovom studiju razgovarao i s gradonačelnikom i s gledalcima. Dakle, tuđa uporedna iskustva koja proizilaze iz ove krize 2008. 2013. danas ruše, dakle, taj jedan klasičan ideološki stereotip koji su forsirali neoliberalni ekonomisti 30. godina, a to je da je privatni kapital sam po sebi dobar, kao što je isto tako svude u svetu, širom sveta, potpuno medijski i stručno, ja bih rekao, satanizovan taj takozvani državni kapital. Dakle, tajna nije ni u vlasničkoj strukturi, državnoj ili privatnoj, nego prosto u jednom dobrom, efikasnom, uspešnom, kreativnom menadžmentu. Stvar je u jednom domaćinskom upravljanju. Stvar je u tome da vi morate da imate domaćinski odnos prema firmi u kojoj radite. A domaćinski odnos se ne stiče samo sedenjem tamo. Domaćinski odnos se stiče baš upravo iz tog menadžmenta. Vi morate da imate obavezu da stvorite profit. I tu nema nikad, to je prosta stvar, ekonomska prosta stvar. Vi morate da osjećate da kad ste tu, da kad tu stojite, tu sedite, da ne sedite da biste sedeli, nego da sedite da biste zaradili. I kad se to spoji, vi imate profitabilna i uspešna preduzeća. I vi nemate ekstenzivno zapošljavanje i vi nemate partijsko zapošljavanje. Ne. Kada će privatni partner da dozvoli partijsko zapošljavanje? Nikad. Zašto bi dozvolio? Jasno, i to je verovatno jedno od rešenja za ono što je evidentan problem, a to je stvarno višak zaposlenih u tom javnom sektoru, koji zaista isto to treba reći, neverovatno čisto ekonomske tačke gledišta pogađa taj privatni sektor koji bi trebao da bude nosilac nekakve inovativnosti, kreativnosti i tako dalje. Sve ono o čemu ekonomska teorija dala već jasne i nedvosmislene odgovore. Ali ja opet ponavljam, ne treba a priori unapred odbacivati državno vlasništvo, jer ono jeste garancija i nekakve socijalne kohezije u društvu. Ja sam danas imala tu privilegiju da slušam vicepremijera na jednom događaju u Beogradu koji je organizovala Privredna komora Srbije, gde je predivno definisao i rekao mi imamo privatni sektor koji izdržava javni sektor zato što imamo prenatrpan javni sektor i imamo javni sektor koji je samo teret i ništa drugo, koji je jedno breme naše i u čiju reformu moramo ući. I ja podržavam da državni kapital, ako možemo tako da ga nazovemo, nije loš, zašto i treba, ali javno-privatno partnerstvo upravo jeste ta sredina između državnog i privatnog kapitala. Znači, nećemo da se privatizujemo, nećemo da se rasprodamo, hoćemo da se napravimo profitabilnijim, hoćemo da se napravimo produktivnijim, hoćemo da ubacimo
ono, imamo taj neki recidiv tamo nekih vremena tog državnog kapitala koji u jednom momentu bio dobar pa posle pokazao svoje negativnosti. E, hoćemo da ono što je dobro u državnom kapitalu u stvari ispliva baš zahvaljujući onom privatnom koji će doći da natera ovaj državni da bude bolji. Tako ja vidim to javno-privatno partnerstvo. Tako ja mislim da ga treba i gledati. I ako ga tako gledamo, onda ćemo ga tako i sprovoditi. Javno-privatno partnerstvo je loše, samo kad se loše sprovodi. Koncept javno-privatnog partnerstva nije loš. Dobro, još nekoliko minuta, kada bih vas slušao, možda biste me i do kraja ubedili da prihvatim vaš koncept. Hvala mnogo, naravno, na vremenu koje ste izdvojili za gledalce ove emisije Televizije Most. Mnogo sreće i uspeha u daljem radu. Važna je Kancelarija za lokalni i ekonomski razvoj u Novom Sadu. Nadam se da su gledalci stekli otprilike predstavu šta je to čime se zapravo svakog dana baviti i koliko je to važno za promociju ukupnih potencijala naše lokalne zajednice. Ja vama da se zahvalim i žao mi je što nam ovako kratko traje emisija, pošto bi ja rado pričala o tome. Još jedan važan segment Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj jeste naša, ako smijem da dodam, jeste naša aktivnost na polju konkurisanja ka fondovima Evropske unije, gde možemo da se pohvalimo da smo prva lokalna samouprava, da smo lider kad je u pitanju količina sredstava koje smo povukli iz tih fondova, a ono čime se posebno ponosimo i što ću morati ovako malo da odužim, pošto bilo bi mi jako žao da to ne ispričam, jeste poslednji konkurs na kome smo učestvovali, gde smo aplicirali i šta smo dobili, to je Austrijska razvojna agencija, gde smo sa našim projektom Pčelinji med, odnosno Lipov med za održivi razvoj, povukli 200.000 evra i gde ćemo otvoriti novih 25 radnih mesta, gde ćemo obezbediti da 25 mladih ljudi koji žele da se bave ovom delatnošću, odnosno medarstvom, dobiju opremu u vidu košnica i druge opreme i dobiju edukaciju kako da sa tim krenu. I to je ono u kom pravcu, to je ono sa čime bih ja volala završim ovu emisiju, to je ono u kom pravcu ide grad Novi Sad, gradonačelnik Miloš Vučević, Kancelarija za lokalni ekonomski razvoj, što više otvorenih radnih mesta kroz samozapošljavanje, ne samo kroz investicije strane domaće, kroz samozapošljavanje, kroz angažovanje, kroz podsticaje mladim ljudima, kroz ideje koje možemo da im damo i sredstva koje možemo da obezbedimo. Znači, to, volila bih da to bude onako jedan zaključak emisije, da svi mi zajedno, ceo aparat koji je tu gde jeste, u stvari suština je naš trud i rad na tome da otvorimo nova radna mesta i da na tome radimo. Hvala mnogo. Hvala mnogo na vremenu koje ste izdvojili za gledalce Televizije Most. Poštovani gledalci, toliko za večeras. Vidimo se za 7 dana. Doviđenja i svako dobro.